А можно будешь? Izgledao sam sad 20 level kad nisam bio malo pre malo, pa sam bio 18. Na budžiju si se. Pa nisam se na budžiju. Koliko vas sprinta ima da se... Opet mislim i waiting on cost. Sad ću ima ako neće, onda ću ja i zadnje hoći. Evo, return to little session, ovo, evo. Čak kad i zadnje. A meni uopšte i ne izbacuje. Izađi ti iz jedan sa koji zađi. Ja ću tamo da stignem do neke live, pa ću čekam. New HUD, tu mi je ostao, šta mi je ostao? Evo, sad da ti je. Evo, ulazi. Preko tebe, ali ne počeo. Znaš šta me nervira? Nerviraju me, kako se zovu, ovi što, klusteri koji i skupljaš nu niz. A da, ti ga udariš i on se komada na pet. Jesi uzeo taj trofej? Kog treba? Da iskupiš pet tespi kao bez da staješ, brate, da u isti cim kao. Možda i jesam. Jer ja ih 10 takva kustra sam pokupio. Nema be, evo ga. Evo ga. Tar mi riči mi. S motor treba da zauzmeš jednu od one tri baze. To je jedno facilities. Ajde, evo, to je ovaj malo. Skroz dole, kada otvoriš mapu, skroz dalje. Skroz dole, levo, ovaj extraction. Taj mi je ostao. Kosturska glava, da. Da. Sad ćemo... Kako ti taj ostao ovaj gore? Ma, taj mi je ostao dole da bude 100% ova... baza. Ne razumem. A ovaj gore extraction... Ma dobro boj, daj posle. Ajde, ovaj dole mi je ostao da završim. Ajde. Ajde si trčao, trčiš? Ostalo mi još 2 milje. To sam i uključio da mi stoji da je non stop na ekranu. Da, ono kad štikliraš koji si, šta si prelaziš, da. Pa da, to je to ovde negde sa strane. Pa tu na glavnu ulicu ovde negde. Ovo je on 2 gledalaca. Ovde si ne, dođi na glavnu ulicu. Tu, evo ovde. Pa nađi motor prvo. Motor? Evo ga vamo. Evo. Silazi njega. Ovo je da sam ga i ja uđeš. Ček, uteramo. Utere ga i ovom. I stavi ga na jednu bazu, na bilo koju. E, batimo tako. I onda će... I onda će... Da ovom. I onda će da tu bazu stavimo za kraj. I ti će da sedneš na motor. Ali baš ga stavi na krug. Mi se idemo na neko vidno. Da, vole. A meni izbacuje network. Problem. Pa se izgubio. Forge demons. Što mi ne vidim. Ovo sam osnovu bajam. Druga. Pa ja sam na drugu. A ti, ja sam onda na prvu. Da, vole. I sad cepaj odmah ti na treću tamo. Kad ga osvojiš.
ja ću ovdje da stojim, brate, kao tetrem neki, brate, stani na motor. Nemam igu motor. I... A? Evo ga, dobar, evo. Da, šta ga nema, mene moja luda se pravi za. Completed extraction 304, terminal fog. Isključio to bio okay, si, da. Da, da. To, to full man. Viš šta mi ovi double hawk izbicuje? Zlazi napad, ej. Čekaj, ovdje mi je 100%, ovaj desno, a ve, le i sad cinematic. Downtown was secured. But the winter's news is only a matter of time before another storm. Confirm skip. Da, bom. Ja votujem ti confirm, ja votujem ti confirm. Pa bilo koji, ja votujem sve. Ja evo, još, to... još milju treba istračen. Evo ti ga soto na be. Ma be, pa zaubio sam ga be. Aaa. Završio sam. Zato sam te pitao koji kraj može. Pa nemam pojma, brate, ja sam random išao, brate. Ovdje mi... Preko ovaj most. A šta mi je ovdje ostalo? New Hades... Eba, pa si kupio? Ja si kupio ono da vidiš collectibles i svi? Nisam. Ovdje mi je ostao chest. Da se beremo. Ovaj desno. A viš gdje je? Ne. Zvate collectibles, ja ne vidim tvoju, dede. Ma ne, čest ono što ima u desnu, u New Hades. E, viš u ovu ultar, gdje? Pored ultar što ima find chest, ima pređeno. Ultar? I s leve strane ima chest, ne pređeno. Če jedemo, a? Ono, ne znam. Ne znam, ne vidim ja to. Ja ne vidim collectibles sa tvojim, brate. To, to ne vidim, brate, ni ti, ti vidim oni što sam ti rekao, što si ti skupljao, ni duša, one gluposti, znaš. Klusteri? Da, bome, ništa ti ja to ne vidim. Pa je, meni to nije ni kupljeno da se može vidjeti. Nego, bre, pa ovo na mapu, bre, ovi questovi. Za koje ti pričam? Idem za čas da jedem, brate, neću. Ajde, brzim. Ti, tru, ti možda tručkaš i bez mene. Ajde. I bez mene. Bravo.
to... Trying to say something. Thank you.
Vidi dole u kujnu, u onu fiočku. U kujnu, u onu fioku vidi dole. Thank you.
Uh-oh. Добрый вечер, Липлак. У нас тут девушка. Jesi tu Tarmi Ričmi? Jesam. Ubiju, brate, mene oni pucaju od kako sam otišao od dedem. Ubili te? Ubili me jedan put. Jer sam ja ti mnogo daleko, nisam te mogao uživiti. A znaš da nisam mogu ni jednu misiju da pokrenem? Bez mene? Uvijek izbaci waiting to confirm. No, desi ti sad da. Pa skupljamo ovi jedino Spyroid. Upa, dobro, 4 je stalo. Pa da. Jedino to mogu da bijem, tu mi ne trebaš, ali ono sve što se pokređe. Pa da, gdje ulaziš, sve ti treba. A nema ono vreme, da. Trebao si da uđeš da vidiš da li imaš neki missable trofej. Da... Na telefonu ti pogleda i da ga ne preskočim. Missable? Mislim da nema. Sve ću vidjeti. E, si kupio da viš kolektivo sam? Jesam. Čekaj, nešto sam teo, brate, šta? Have you noticed that everyone in hell speaks the same language? Talk about homogeny. Što ovo nisu zao bazu? U Traffic Guide ima nizivo ovako. Šta? Pa da je ono od klasika, onaj. Onaj se ti čisti. Če te ubiju, be. Top Gunner i Terminal Hold. Ti? Top Gunner. Če vidim šta je Top Gunner. Mislim upazio i zašto sam van. Da, ne, ovo ti je Wild Top Gunner, nisam. Shoot down a Spire missile with a blast will hovering. Hovering.
Šta je to? Treba nabuđiš, gde si, gledaj me. Kad ovako skočiš i da nabuđiš, da ovako možeš da stojiš u mesto, bret. Evo vidiš? Ne vidim. To je na R2, da, evo sam iza tebe, bret. Ne vidiš gde sam. Na sredinu sam, ne vidiš kako lep dim u visi. Vidim. E, i to nabuđiš i samo skočiš iznad ovo i tako staneš i samo ga gađaš s ovo dole, bret. Ne s to, s ono što se skameni. Gađaš ovi što izblaze rakete, već malo čeljevo da se pogodi, a ne znam sa šta, sa blast? Stomp blast, ali to? Aha. Ne, nije stomp blast, nego je... Aura cold fire, nije li to? Nije, to je ovo. A šta je sa uvec šolje? Blast, blast tone, već. Evo. I gađaš ga da ga skameniš. Gde si sad? Uvec šolje. Da buđiš letenje, mora da nabuđiš, to ti je, ne znam ko se zove, no ti piše tamo. I skočiš u viši, samo držiš R2 i on stojiš ovako, bro, ti je lakše ti da ciljaš, da gađaš, razumiješ. Koliko klustera treba da to? Kako se to zove? Je to? To je u Flight. Arkane, pa Flight, pa ne znam šta je to, bro. Hover, e, da, hover in minor holding L2, da. Then tap to your power. Da. I još 5 metra. Da ga rešavamo. To da nađem, to je još malo nam ostali ti spori iz fire, još 2-3. To ovde ako nije. Novi znak, znaci pitanja. Da, be, evo ga gore. Če da aktiviramo? Oh boy. A ti skupljaš kluster i za mene? Ne, ja ne mogu da skupljam. Ja ih ne vidim, bre. Ali iskupljam, da, mogu da iskupljam, brate, da ih vidim. Znam da je onaj skupljao i za mene. Jedino ako sam ga skupio da ovde bio, da ga nisam video. Pa zato što sam imao 5, a sad imam 17. A ja sam skupio 2. Jedino ko se onaj što se ne računa ko pet, onaj što se razlaže. A računa se ko pet. Aaaa, onda sam iskupio. Pa jer se razlaže na pet, razumeš? I sva pet skupiš, ne? Ti on njega kad se tiseš, on pobegne kao rastavi da. Se na pet, da si provalio. I ti samo ih ovo... Gde ti ovaj? Evo gde sam ja, samo dođi po mene. Evo. Ja sam sve pobio, nema nikog. I šta da ga, njega gađam? Da be, dođeš ovde, sad ću ti mu kažem. Mora da sledeniš, da... A ne treba li raketu ja da pogodim? Pa raketu treba pogodiš, ali dođe da ti kažem kako se to radi. Pa znam. Ajde vam, dođe. To je sa stone. Drži krug. Stone sam uzeo. Ljubičasto. Blast stone, ljubičasto, bravo. I staneš ovde, i skočiš, ne znam koliko možeš x na gore, i odmah dole mora gađaš. Razumeš, odmah nališ na dole, i gađaš u ruku sa... Sa to. Da bi ti se aktiviralo ovo. Ko je da bi se aktiviralo? Pa ti skočiš to više da bi se aktivirala raketa, vidiš? Aaaa, da. Moraš visoko da skočiš da bi se... I odmah ne nišaniš dole. Ja, promašio sam. Kapiš? Kapiš, ej. Pa nemoj ti ripaš.
Pa ja da ti aktiviram rakete, ako ne možeš toliko visoko da skočiš. Ti se drži gore, i ja ću skočim iznad tebi i ću aktiviram raketu. I ti samo čekaj, ono će pod crveni dole. Si mi uništio? Ne znam kako ti izađe to fail. Crvenio sam. Pa pukle. Kasno si to, te odmah ga dojeli. Odmah je to ovaj gađaj, brate, u ovaj to. Stani ovde, ovde, ne moraš se mnogo visoko, brate. Ovde stani i samo na nišan, i sad te čeka i odmah puca i čim ono. A može? Ajde. A e, trebao bi da jesi. Pa to sam i malo prorodio. Pa hoće? Pa neće, nema trofej. Nisi pogodio raketu. A možda treba ti da je aktiviraš, brate, na tebe da ide raketa, razumeš? Možda ne mogu ja da ti aktiviram. Još trebaš više da skočiš, brate, na obli zadnji. Jedino da letim. Da sam je opet pogodio. Da, ga opet si je pogodio. Ali to je ti treba aktivirati. Čekaj. A če? A koliko ti ne može mnogo X-a na gore da pritisneš verovatno? Čekaj, prazno mi ovo. I da me juri rakete sad. Pada. Tu! Ja ne mogu doletim do gore, znaš ti, ne mogu uvijek doletim. Ne možeš mnogo da skačeš da ih aktiviraš. Al to? Ne bi počela me raketa juri vamo kad sam bio. Jedino da ga čekam... Al te kad letiš? Pa da. Abe, brate, što ne bužiš ili ako imaš ovo flap ovaj. Ne, to je ovo, power, car jumps. Power, u flight isto. A razumeš? A razumeš. Da, buđi ga i samo će skačeš ko ja, jer nema šanse da po ujavi se u pobjede da pogodiš ti raketu. Pogodio sam. Pa, kako neće? Pa neće, onda on je bila moja raketa. A tvoje su gled za tebe, prate, evo, gleda mi. Viš da idu po tebe. I? Sad? Promašio si. Kako se mi promašio? Promašio, pa ja sam ideo na, otišao na dole, a ovo na gore otišao tvoje. Kam? Gađam se sve kam. Pa blast. Hoćeš ja da te pogodim? A, tebe je pogodio. Ona me rad lički. Evo je. Mene me gađa raketa. Da, ve. Ako to ne prate dole, gledaj, šta ima na ruči? Uđi jebe me sve. Veruj mi, dođi. Promašio si. Sad.
trpe. Haha! A eto ga ve, ja ti kažem. Pa viš da nisam morao da čekam Tačno gore. Da, pa nisi morao, ova koja je najlakša. Pa ja ne li skočim tako. Disabled, pa sam spao. Još dva spao. Hihi. Znači sad ne mora brinemo za trofej. Za mislim ovom trofej. Znaš šta treba da skupljaš ove Burnstorming lokacije, vred? To ti je kroz ove kao rupe da prolaziš, ali mora letiš, vred. Kroz ove rupe na zgrade, kroz ovo... Treba ti 75... Tamo ne znam koliko piše, 75... Kroz ove ovako lete kao... Ajde, difa. Ne, kliknuo sam novu, brat. Zabavao sam se, uleteo sam, ajde. Gledaj, opet sam kliknuo novu, brate, koliko sam prten, brate. A, znaš da ja čekam da mi se puni ovo. Šta ti se... Ajde, be, aktiviraj ga. Pa neće mi blast. Ne glasbe, nego ozelenjivaj. Pa sumo ne. Sometimes you don't need blind loyalty. Što mora bijaš, ej? Sad ti da spavljaš ti pa ti ove kore. Na R1. Što ću imam pauzu? Čekaj, sekunda, minut. Sekunda, minut, sat. Sekunda, minut. Uf. Ja. A koliko ima? Samo dva miserable. Pa toliko pogledaj valjda. Da, number of miserable trophies 2. Šta tražiš be? Poruku piš. Poruku na gore. Ali Clinton je žena. Ti na jut. Ovo. A što ne mogu da ih detoniram? Pa zato ne možeš ovo, možeš samo oni malečki. Koji malečki? Razumeš? Pa oni malečki što samo doješ. Pa voli neki što drugi. Što tebe napadaju, znaš. Ovo su toveri, jel viš gled koliki su. Ovi ovdje ispred nas. Svaki ti je različit. A, mi idemo do 100% ovo da završimo. Da be, sećam se šta radiš. Jezda mogu. Ovo je na 75. Pa evo da još taj. Kad smo već tu, gled. Uuuu. A to je ono s onog Archie Duduka, bret. Archie Duduka. U onu ruku, bret, što se kekneš, bret.
Da. Dobro. Ti ih brani tu da ćemo da aktivirati. Tako, da, jo, na sljedeću ja ću se puno. Ready for anything. Evo su vi malečki, vete moji. Koliko bi još treba da ubijemo vi moji? Pet. Pet? Pa ne, da, ne znam da li ti možda ubijaš. De, ono kad ih detoniram? Da. To sam onda završio ako su pet. Ne, nije pet. Pedes infanticidet. Da, da. 50 on. Ja ću dodat. Njega koga treba ubijem? 7, 10, 20. Ne znam se, to neko više ne znam. Ne ti pa to što sad. Nego ja sam u pušku ću ga vrate izmajem da ti da se on veseli. Da, znači je vrat. Jer ja mogu ću ga brzo ubijem, brate, nam ovo ubijem, brate, sve. Ovo je ovo potošao, brate. Pa šta ga pucaš bez taj pikado, brate? Što? Da li se ono R2? Gotovi. Pa ti si gubio? Ne, be, ja sam poletao, osjetio što sam se dole. Pa nije mi izbacio, sam gubio. Pa nikad, nema, ne izbacio ti, to sam gubio. Izbacio ti samo na okrugle kao decimale. Na, na primjer, da si ubio, ne znam. Pa pogledaj će vidiš koliko si ubio u ovo. Tamo, ovo nije. No. Ej, imaš ovaj quest, dođi. Koji? Da se teleport uđeš u tajne prostorije. Dođe sam i dođe. Niša, naravno Niš. Povijesku. Što? Kakve gluposti? Pa dobro, nekaj tu hoće pitam. Pa nemam pojma kakve misli, kako šta ona misli, već. Uopšte nemam pred tu šta ona možda misli. Imam, kaži. Gde si si ne? E, pa begaj, pa ne mogu. Aktivir, kako ne možeš? Pa pritiskam TTT i neće. Ne be TTT, be trugao. Pa trogut. Nemam čaš. Pa neće be, ja kad dođemo, kad priđem do njega, ono hoće. Lili, možda ti opet ubagovalo da neće da ti trugu, jel hoće u kola da ti uđe? Pa da ima ovde kola. Pa ovde nema, ali da, gore napolje. Da ima ovde kola. Sad ću ti da spešim neke kola, ba. Da vidim. Imaš da uđeš, brate, preko teleporti, ali ne znam da li smo ih svi otključali, brate. To je fora, jer treba svi kad se svi otključa, onda se otvori ta tajna prostorija kod Satanu. Razumeš? Evo sam, u taksi, dođi. Kur. Ne budi džebe. Teram. Anyone else want a turn? A najčešće kad pritisneš u skoku kad uleti u kola. Kad brzo trčiš. Kroz. Ajde, teraj dalje. Gde ćemo? Ne znam gde imaš cimu. Evo ga malo, Hellblazers. A treba oni sa sve zlatne medalje da bude. Sve, svi, svi, sve sa sve zlatne. Svi sve, sve sa... Sve zajebanci. Tako me razumeš? Razumem. A imaš i odavde da letiš od ovu pahu, to sam ti rekao, pa skroz do tamo negde, vrde. Pa mogu li sad? Pa ne znam. Pa do kraja mi je ovo puno. Šta, sa krila?
Hoće ti Belviš da si aktivirao? Pa da onaj nije teo teleport. A zar nismo ovaj radili? Nismo. Nismo. Nije ovaj, nije radio nič. Dos divilus. Znate, čekaj, ja bi jedan. Bilo da si ga promušio, brate, si ga čuti, uzeo si ga. Ajo. Brate, znaš kog... Zato što... Mnogo brzo letiš. Udario sam u Hotel International. A? Udario sam u onu reklamu Hotel International. Op. Gold. Dingy. Znojim se kao petarda. Brate, ja zato ne. Šta je brži ili zec? Ili? Ma, mislim da je brže malo. Šutira dume gospoda, smogne na nogu. A be, što se disconnect? Waiting for Duksić. Ba, nisam disconnected, be, u ovom i učitava continue. Evo. Gde smo sad, sine? Ja te sledim, kao neki sledbenik sam. Find chests. Pa, brate, vrljaju vi detonire ih ako ih imaš. Baca ih tu po to, to. A koliko ti imaš, po jedan ih izbacuješ? Da. Le, ja po četiri, pet. Po četiri. Ale, mnogo ti spori cooldowni, bre. Da, be, to se sećam. Dok čim ti se napuni ti ga vrlji deaktiviraj. Evo. Šta ima tu? Find treasure. Ui, glyphs. To ti već ne vidim, brate, uopšte. Zato tu ti ima glyph negde, a? Collect glyphs to open. Evo. Pa da, be, mora skupiš tri da... Znaš si kutiju, a, kovčeg? Da. Pa ne znam gde su ti, to ti sve piše glif ako si kupio collectible si. To ti piše, jel si kupio? Jesam. Uđeš na touchpad pa ideš na mapu, ideš skroz sa strelicu na dole collectibles i onda samo, razumeš, i onda što ti clear, ne znam da li što ti clearaš, ali samo ti se onda oni samo pojave po mapu i će vidiš gde ti je ono žuto, tu ti je glif. Će ti pokaže na mapu. I samo ga što ti cleara i GPS i dokle će idemo. Kimo svi da ih pokupimo i toliko. Government infrastructure, I can break into a wooden box. Da se snašao bajo. Da be. Pa si istrčao, nisi još? Šta, milije jesu. Znaš, osvojio si trofej. Gde si be, gde si, šta se vrtiš u klub? Pa glif da skupim. Pa gde ti? Pa i velmi ga. Evo. Pa jesi ga štiklirao na mapu? Ma jesam ga štiklirao, ne znam gde je. On je li odavde, iznutra? Nije. A fora što mi ne piše koliko treba skupim be? Kao da ga nisam aktivirao. Da šte ga nisi aktivirao? Čekaj, sad ću dođem.
Kilbane's inside. Jesi ga našao, Baki? Da. Bio je sakriven, osjećam. Ma nije ni bio to, to sam aktivirao nešto drugo. Kako si ti te? To sam aktivirao ono što treba pogledam u kazino. Da. Ako to te... Dupe. Gdje si, šta si? Pa skupljam evo sad drugi, samo da vidim gdje. Misliš da gore? Ne viš kako se zove ova prodavnica? Hadova prodavnica. Jel' ga? Pa nisam, be. Pa nije gore, be. Da ga gledaš na krov. Ovdje je po zidovi negdje, be. Jedino možda ovdje od spolja, ako je... A unutra? Pa može i unutra da bude na ključno. Evo, evo. Unutra. Kog si skupio dva odmah? Nije. Če idemo svi prvo da iskupimo i poslije će otvaramo kutije. Ono, nemaš mnogo kutije, brate, 2-3. Možda misliš kako je bilo meni, brate, sam. Po ovom gradu da lutam. Belim drumovima bez smisla i cilje. Ne, najsmornije je ono za oružje, brate. Poslije kad treba pucaš sa svako toliko i toliko čoveka, pa da ubijaš po 300 čoveka, po 500 sa oružje. I to sve oni ne može bi obično da tebaš, sve oni vojnici. Da je ovaj vojnik. Nije li on ovdje dovoljno? Ovo se jesu. Ovdje da je. Gdje sam ja baš? Tu nije negdje, evo? Nije tu i grafitni, evo je iza tebe. Skupljeno. Misliš kolektovano? Pa kolektovano? Stećemo dalje. Pa još je skuplje, be. I otvori ovu kutiju, ona ti blizu ovdje. Blizu ti kutića. Ne mi tepamo se. Ovo malo prešto. A? Šta je ovdje ostalo ne pređe? Survival. Misliš survival?
Vi su bili da se... Po glavo. Volovi. Glavovi. Ovce, taj. Da, da im bacimo ovog teča, teču kubatek. Arče i Dudu kad sam im bacio. Kad počne da ih vrljava. On kad otakne ova kola, ona eksplodiraju. I ja sam se zapalila. A što imam ovu pušku što ih usisavam na desni klik? Na desni klik. Da bi držiš desni klik i onda ih usisavaš. Vlačiš ih kako treba. Nikad smornija igrica u životu, brate. Nije ti kažem da je nešto zanimljivo, ne, normalno, nema ne. A sveći se koja igrica najveća bila za platinu? Order. I najzanimljivija. Pa Order je dobar, a i ovaj mi se sviđa, pravo ti kažem, brate. God of War? Da, be. Sasvim, brate, pristupočno, dva puta odigraš igricu. Ono, nuver. Malo je prtrlo tu koji fight. Do duše, da. Da nije bio glitch tu. Brate, ti ne znaš koliko ih mnogo biješ, brate. Kao na easy da igraš, brate. Kad ih udarim su neke pesnice od onog... Što sam uzeo od onog... Ono, Herkules. Uz Herkulesa. Brate. No, bijem. Jedino, ja sam provodio da imam detežina, jedino... Mnogo ti skidio kad udare. No i generalno svi kad udare mnogo, to ubiju, bre. Znači, samo dodžovanje i... Vozim na ovu, Kortan. Po meni. Znaš, ja dok sam provalio... Ma kakva se kometa, bre, ovde treba utera u zgradu, već znam da nema nikakve komete što lete, znaš, mislio sam kometa kao kometa, znaš. A si slučajno si kola. I dok posle provalim da pišu imena na kola kometa i slučajno, rekao, le, kakav sam ja idiot. A pre, kogu mi treba bilo? Brote, ja ne znam, vidim čoveka, jednog vidim samo. Sad i njega ne vidim. A brate... A šta radimo mi u stvari? Šta imamo, survival? Survival. Oni treba ovdje dođu naši koliko? 900. Hajde, izađemo napolje. Oni su gore bi nas gradili. Evo ti je kometa, evo ti je kometa. Dođi. Komet, free, zapalila se ekstra, ajde. No šta se vozi baš? A da. Ajde, teren. Jes. Ajde, si počeo da pas... Da, ne, profe. Lepota, vas. Jer, brate, kad se zapali odmah, automatski dodaje se gas i razumeš, ne možda kočiš, brate, s kola. Ba da, meni nije ni kecalo ovo. A vi imali ih bilo bi. Brate, piksel. Brate, nema ih ljudi, brate. Aj, gore di zadnjem da vidim. Ba, ba. Udaram, treskam, brate, da dođu. Aj, ovo nam se nije napunilo, jedna kockica se stoji, brate. Zemlji. Gle, exit defending area, brate. Pa ja sam izašao. Nemo, di zadnjem, dođe, uđe u crveno, brate.
Misliš od početka da počnemo? To želim, ba, evo su i tankovi i to. Imaš se ova kola da voziš, brate, da ih gaziš, ne znam koliko puta. A šta je ovo, brate? Watch them. Survival. Ma ne, be, nego gledam ova pušta za fanje. I've killed better. Ništa, provolio sam da mi najbolje oba, brate, pušta generalno. Stvara. Da, be. Beautiful. Yeah, so we saw that kill, man. I'm gonna put the bar at it. Watch them. Dobre, nema ih ljudi, bez reda. Evo ih bez olazva. Mi koliko su bijemo brzo, oni nemo što... To, počinje ti story, reki, priča, šta ti je dobro? S Tom sam našao. Mi se je tu panio. Njegu. Brate, brate, koliko malo smo ih pobili, već 10-9 ljudi. Oh, and we also don't operate. Ljudi. Molim. Ma dobro, bre, neće kura. Neće kura. Učio sam malo da mi se čuje ovo kad puca poruke na telefon. Tir, tek, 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 malo nisam dugo to... Sa meni zove to postao. Ja rekao, nisam nikad koristio, rekao da je malo da se trikne. Gde si? Ali gde je volaj da je lift traži? Pa, brate, imaš tižu to na mapu. Keeping your city clean. Mislim da je si ga našao. Some souls slip through the cracks. Ti si našao, brate, ono. Ako ako skupaj sa žensku ima 13 više ta nego s ovog, posle s ovog se prebaciš s ovog, pa s njega skupljaš. Još neki što ima. Naturally, such prizes are highly contested and are the source of many conflicts. Nisam. A si ga štiklirao? Nisam. Stojim pored njega, oko ovu zgradu ne zove ti. A mislim da je dole, bre. Ne mogu ti kažem sa sigurnošću, ali mislim nekad. Ovdje i nije, bre. Šta je to što je revi? A? Misliš da bi tu negdje trebalo da bude? Pa vrate, što mi ispunio? Pa vrate, jedino ako nije ovde, brate, jeste ovde, dođi. Siđi dole kroz... Dođi. Ovde, ovde uđi, ja mislim da je ovde. Koliko se ja sećam, brate. Negde. Gdje se kupaš? Ali vamo desno ostavi, bre. Šta desno ostavi? Šta bi desno ostavi?
Ništa nema da idemo ovo. Koji su, ko je ovaj ovdje, sad ću ga keknuti. E, ti treba ovaj, šta sam ubio? Gde sam? Ko sam ovdje bio prešao, da vidite. Gdje sam? Pa onaj crvena se pođe. Dek. Da, već ljubo često. Još jedna, daj to da ih skomplitujemo, gdje još jedna to? Ne, ovo je survival, evo. Pa nije mi u suštini mnogo stalo. A nije, nego će ima posle s puške da se jebeš mnogo, brate. I s ove moći, sa svaku moć, brate, da ubiješ po 100 čoveka, s ovo na R1 što pucaš. Da, već, dosta. Brate, po ima sve tu pušku, s ovom 500 treba da pobeđeš o nas, s ovom neku tamo. A sam utrčavate i ne dođu. Koristiš ti opciju na telefon kad pucaš da kad hoćeš da obrišeš da prodrmaš telefon i note pita da hoćeš da obrišeš. A znaš za to? Ne, aj upadni vamo da prelazimo u bazu. Da, be samo ga promućkaš i on ti obriše tekst. Idi ti na drugu. Ajde, ja ću vamo levo i desno i to za čas da bude, vred. Uvijek kako padam kao fos. Ne, umijem na svojicu. Ako ja uzimam kecas, uzimam dvojku opet, bravo. Completed, 4-4. A što mi bi menja se na ovobe kad izađem napad? Dej, ova treba kova oduzimaš, da znaš, dođi. A sad mi se pojavilo ovobe, cestu Secret Tower. Pa da, ono će ti se pojavljuje, a to ti je to, kada verovatno kad te sve... Daj im Hellblazing da pređem sve na gold. Nemoj da ih pojebem, samo čekaj me, brate, ne dođi. Šta, kola? Pa da, ova treba da uzmeš, da uđeš u ova kola, ne znam koliko ih treba skupiš, 10. 10, pa. Ova zblindirana, brate. Eto ti, get in armored car, ja sam ih naritao. Znate što mi se... Uzeo si ih, a? Da, da. Nisam da ih isporučio. Ona jedva idu. Jedva idu. To želim se. Armor secure. Ne znam koliko treba, brate, da probiju. Koliko treba, beš, koliko ti piše? Desetinu, koliko? Nijem se pisao. Ono ti piše tamo kad uđeš, nego šta si? Hoćeš da u secret ovaj uđem, a? Ne be, u Hellblazing da preletimo na sve. A, ajde, ajde. Uđi, dođi u tanka, ja sam u tanka si, be. Čekaj, vidim koja je ostala ovde. Ova. I will fuck
šta se vozite? Gaz, da. Vozi na analog. Na nebe, da, vozi se na analoge, znaš. A tu se pucaju rakete da je to. A šta? Ma daj me beži, ba idem ja ovoliko sporo, be brate. Let's see what these things can do. Gde si Hellblazer? Gde ti se nalazi to? Opravljaj me. Če ga udario sam u banderu? Evo me, sad ću ti njegu. Ne mogu mi rad ovdje. Brate, vraća mi se... Brate, nije li mi se zaglobila strelica? Ne, nije, on nije to strelica. Aktivira mi se non stop ovo zeleno, brate. Nešto prvo želo stavim za tebe. Evo, 500 metra. Dobro. Sada smo prešli na zlatno. Još dva ima da se pređu na zlatno. Samo da vidim koji. Ovaj. Pa... Ovaj, ko je ovaj? Pa nađu ga na mapu. Da bi pojavilo ti se još dva... Evo ti ga. Još ovaj dan. Access to secret tower. Dođi. Dođi da ga odradimo. Quest. Dobra, aj posjećam. Teraj tamo da odradimo to. Da li si izašao? Da sam izašao. Aj, vete. Izgubilo ti se i slička. Što nas jure svi brovi? Jesi? Who's left now? Tebe to be na zgradu, gde? Da be na zgradu, evo krenim se. Ja prošim. Brate, što mi se vraća na ovi zeleni, be brate, ova magija, be brate. I meni se puške menjaju same. Mislio sam, utripova se malo pred da nema municija, ono ima municija, ono se menjaju. Vraća mi se non stop, mi se vraća na ovo zeleno, novi malečki, brate, smradovi. Pa to ti na gore, be. Na gornju stranu. No, nebitno, nebitno na gornju, na gde, ali vraćaju mi se. Ti si ispred mene, bajo? Pa izgleda. Ja vidim, gube mi se checkpoint i rekao šta se događa, bre. Šta se događa?
sam se slupali. Postrojen sa se vtudujú do brem telefonu tajemu. Za to ide po nekú správnu. Zalo by ti si ho uzal. Už je dano stal. No, už mali sme 29 sekúnd. Si ich zabral? Nisem už. Som ga nájdem koji. A večer roli sem be? Možda ti je, brate, na znak pitanja da ti nije otvoren. Vrlo moguće. Ajde ovamo, dođi. Gde? Gledimo se, okreni se. Ovde odmah u ovu rupu. Na teleport. Gde? Ovde u sredinu? Na sredinu mapu, da vome. Gde je onaj kao mostom, ono. Dobro. A gledaj, ja nisam otišao već. Čekaj da vidim da mogu ja da uđem do tebe. Stani. Čekaj me tu. Eto te. Šta sad? Šta sad se treba... O, sad ovde na dole si ide, već. Kolektar ili... Sad njega aktiviraš. Ovde u sredinu, veljda. Ali ima tu nešto da se aktivira. Ima. Aktiviraj. Weapon na real sage. Da, već je dobiješ oružje. Mačune. Tako nešto. Da, vam. I šta sad? Ništa, već prešao si quest, sad se izlaziš novo, vraćaš se. Biraš opet koji hoćeš na teleport, da se vratiš tamo i ćao. Bilo gde. Ajde, imaš li nešto kore, dole, gde je? Ajde, vamo desno. Ajde. Ajde, vamo desno, dobro. Ovaj donji. Pa da, be, tu sam, nebitno, ću odletim. Lebdim u vazduh, bat. To ti je taj deadly weapon. Viš šta ti piše kad staneš na krug? Kad staneš na krug. Na njega piše 7 deadly weapons. Viš? No mač taj kad staneš. Nego onako ti je izabran uopšte. Da, 7 deadly. Svi treba oružja, sva oružja treba da ti budu 7 deadly weapons. I sa svi da ubijem po 25. Da, bome. Ti imaš stolicu, ona ti je deadly weapon, ne znam šta još imaš. Samo ovo. I ovaj mač. A piše šta se dobija, ova boom chica se dobija kad pređeš sve one... sve... I ono obete da pratiš neki... To su onu knjigicu, da platiš nešto za roštilji, za nešto, ne mogu da se setim kako beše. Ali ideš samo od jednu tačku do drugu tačku i ništa ne radiš. A ovaj jedan što se treba ubije, to je ona mačka što se treba ubije na 6. level. Ovi kategore, bret. Oni tet. Evo ti ga ovaj vozilo, dođi da ga uzmemo. Sad sam već blizu, bret. Čekaj, debeše sam da izgubije, evo plan.
но бега бе, брат. Ја колко и пута тако гурнем у лаву, брат. И он и сам искоче, брат. Ти си удивиражен. Не бе, јао сам овде, дођи. Ма бе, дошо сам овамо, не мога га активирам. Изајди та кола, бе, зеви. Што? Чекај бе, ево ти, ај, значи, значи. Mogu sam i ja da ti ih odvedem, nisam da znao. Šta da aktiviraš? Da... A, možda se tu. Ajde. Zajebas. Što? Nisam pojetno. Use the Shadow Blast to trap your enemies in a tenebrous cloud. The darkness will slow them down. Guys, that's my Shadow Blast. Can you just stop trying to kill me? I feel better. Beautiful. Who wants to play? Watch them. The ball to us in this. No. Sva si otključao, bet. 8 od 8, a? 6 od 8, bet. A što mene piše ovdje? No dobro, zato što vratno mi je otključeno, to mi je non stop piše ovdje. Skuplji ove pare, bel, da gdje šta su ove žute. Ovo, malo, evo. Da li ne možda skupljaš pare koji sam ja ubio ljudi? Ma to puške, be. Ali ima i pare. Idemo na ostrac. Let's see what these things can do. Gde idemo ovdje? Šta je ovdje? Urvival. Dark Father! Gledaj me tetra. Evo ti garči duk. Brate, bebe, što ovo let... Padam ovo pa. Ne znam što ti udare. Gledaj me šta su garči duk. Vezli hivi trenja samo trojici. Hajde se tepe ovo. Uzime ove pare da te što mi spale. Iza. Jer on joj će da daju po 10.000. To je to. Kako ti ne mogu pare pošaljem, žesti? Koji će mi djel? Pa vrati će ti trebaju. Gde si otišao na tamo, be, tamo li ima nešto? Da bi ga stvarno ima, be, treba. Ima neko ostav. Evo, gdje su ti sad su vi, brate, malečka, bro? A ne, gdje je ovaj, brate, veliki, tete. U
pustiš ga onda ga i tuči, čao. Tri imam ova. Šta? Deadly weapons. Samo od 8. 7 od 8. Da, meni uvijek od 8. Brate, znači, sviđa mi se nikad bolji God of War. A tek ovaj novi, možeš ti ja. Če se oduševiš i ti kad igraš, brate, posjeći. Viš samo, brate, uvežbavaš, brate, na onaj... Priča neka šta. With the entertainment district completely under his control. Pa zato što sam kompletirao dik. The denizens of Denizis. Ja mislim da ću ovo prve završim nego Uncharted. Pa ovdje nema šta da te koči, brate. Ovdje samo da igraš ništa drugo, brate. Pa da. A evo mi dalje stoji se, moram da vidim gdje. Šta? Pa ovaj šta ti dalje stoji, kažem? A? Još jedan oltar? Ma još jedan oltar, nego manje više oltar. Pa na, sve moram ključaš ovi znak, idemo na znakovi pitanja. Jer tu ne znam šta možda bude ispod. Lije ove zanjive. Gore skroz levo. Oltar znam gdje. Jesi vidio da sam krenuo? Ne. Skroz tamo na zadnju nastricu. Ovdje ili desno? Da, da. A, sad vidim, brate, da je ovamo... Ostaje mrdalo. Pa sad se mi odražio, bret. Ovdje li je negdje, a? Barnston mi je fao. Ovdje bi je tvoj trežer. Ono, bacuješ me. Hell brazing ovdje na ovom znaku djelju. Pa dobro si go zao. Pa ne vidim ga gdje je. Je li skroz ovdje u vis? Ja mislim da je ovdje kad se stane gore vred. Orientation guide, chapter 27. Judgment. The destruction of Earth has created a massive influx of souls.
perished under St. Peter's watchful eye. Even now, St. Peter is only finally processing the last batch of humanity. When the war comes, we will be ready. And God will scramble to keep us. Evo tu, ovdje negdje, gdje sam ja. A? Eto, eto mi ispod, pogledaj, znači ovo. Nije li tu gdje sam ja nešto? Gdje isti? Pa evo sam dole ispod tebe, vidiš. Ne vidim te. Tu, lavo, eto. Ne. Evo. A šta ti ima u stvari, ja ću ti kažem da... Češt. Šta je, ko je... A, tebi ti treba, pa daj ti imaš da ga otvoriš, samo ga treba nađemo. Nađi ga, bebe, pogledaj gdje se nalazi. E, možda bude, on je tu negde, brat. A čekaj ovdje, pođi, gledaj ovdje tu po ove... E, ovdje, na ovu. Znači, u visini moje i sad samo s neke druge strane. E, da, jest, on je po ove pregrade ovdje, znaš, ovo, ne, gledaj. Evo. Dođi. Znaš po pregrade ove, ali tako, levo desno. That won't last long. Koleg lives to open. Ali nemam njegovih glifov. Pa, ja mislim da to nema veze čim imaš, bret. Nego, da, a ti imaš tri glifu, ne možda... Nema veze, teraj dalje. Znaš gde je, bar... Gdje prolaziš uz ove, vrati is... Vrati i ovdje, vajte. Šta? Isto... Da, on je ovdje, dođi. Ovdje. Ovdje prođi kroz ovu. Ja mislim da je tu bio nego. Ovdje nego. Nije mi žuto na ovu visinu da. A gore ovdje, evo. Na platform, na... kao na vrt. Da znaš da kad skačeš da živiš ti ovo R2 da vidiš u vis da budeš. Pa gdje misliš da je tu? Da tu mislim. Na koga je? Idemo Hellbrew Lane i dalje. A gore je, a? Pa ne gore, nego na ovu. Ovama je. Skroz tamo daleko ima jedan još neotključan. On to the next one. Znaš sam ti lokaciju, barem stvarno. Ovdje je plavao megale. Ajde, gdje rešavaj? E, pledge rush. Ne be. Decline. Gle, ovo ovo. Da, be, to mi zadnji te ostao. Mislim da ih se mogu najdem gdje. Najpod smo svili govnu, tako beš. Da, be, sam nisam još kodan. On
of Stan or something, I'm not sure of it. Meni izgleda lago je nešto. I od tigrica se potikava. Ovdje nema medalje. Nismo ga prešli. Kada? A da, vjerojatno, za to vreme toliko mora ubaciš. I toliko, šta? Ma, Hellblazing, ko ne uznađe ovo. Brate, ti se ludi. Pređeni sa sve tri, vezi sve tri, ovaj sa sve tri, ovaj sa sve tri, sve tri, sve tri, sve tri, survival. Ovaj jedan survival ostao gore. A ovaj vamo levo. Ovo zeleno? Pređen. Na ostrvo pređen. Ovaj levo skroz, šta ti je? New Hades, skroz levo na mapu. Skroz levo. Što sam ja selektovao zeleno? Pa vidim, pa piše medium, ima sva tri ova. Šta je? Hellblazing. Pa, kod mene znak ti je. Nismo ga kod tebe pređen, kod mene nije. Znači ja toga. I tu tamo je survival uspuno. Da. Ja ću survival, skori ajde. Ti radi survival, ja ću radim ovo. Pa ne, možemo raz zajedno. A da. Šta sam evo ostao? Ja sam na pa na survival obeležio. Pa na vezini ne treba dođe. Pa drave. Shiny. Ave, čuli, sletim na njega, ve. Fuck. Sad se imamo pop. This is bad. Ave, brate, kad hoćeš da sletiš, samo zadržiš R2 i osvrneš da iš gde si, šta si. Evo, bavis. Hop, počitnje man.
good time. Да, браво. Загубил съм со леко кучо, брате. Бяте на джово карце. То, синко. Багови са между нама. Нега голд. Тук да ни обой да е изди, гледаш колко много стало. Еш минути 10, бе. Колко имаш ове паре? Па не видим. Ови вагет. 367 000. Алал ти. E da, ovdje idemo na ovo sad, rekao smo, to ovdje negdje da beše. Ovdje levo, ovo negdje bemo, ovdje beše. Pravo ispred mene, tu pravo. Ovdje ti je ovaj kovčeg, valjde, staviti ovo. Let's see what these things can do. Na tebe zaminuo si ga. A imaš i sa ambulanske hodovo više, znaš? Da udaraš ljudi, valjda, oni obični. Brate, meni su oružje. Oružje pomera samo, brati. Čas oružje, čas ovo, brati. Pa to ti kaže, meni malo pritekao. Vraća mi se na ruke. Pa to ti pričam tako meni malo pre. Nije do prelice, nego do... Idem igra. Do igrice. Ništa, brati, bez potelju, brati. Ja kažem. Dok se rokam s ove rakete, brate, i kao... A najtrofej he je za ovo. Odigraš i smo kuće, znaš. Ne znam. Moguće. A double trouble ti je kopalj. Gotovo, a? Sad će i ovaj Kenja. Još koliko bi ostalo? Ha? Staš koliko? 400 ide. Koji, ajmo. A da li ja non stop trošim? Pa to ti kažem, ja mišljam. Lad je Dane's favorite type of business partner.
A perfect mix of ruthlessness Lego and integrity. Lego file with. In exchange for his help against Satan, Dane vowed to keep all her interests out of the shantytown, save for the occasional advice, naturally. Estava essa de ontem. Torment Fraud. Estava isto. To je ono da budeš zombi, brate, ajde to da radimo. Evo ga odmah pored ovde, ali to je urađeno. Misliš da je urađeno? Ili nije urađeno? Pa pogledaj, meni je sve urađeno sad. Ovaj nije nam... Može taj. Odmah ovde do nas, brate, nas, nema ga. Nas, taj. Ko mene na silu veš. Pitama nije on ko nisam prešao na trofej za... Ovo... Nema šanse to, brate. To sad, sam kad se skoncentrišeš, brate. Da trčim i da dajem kola. Pa, brate, treba letiš što više u vazduhu, razumeš? Što više? Razumeš, ja izađem na glavni put gore, na ovaj autoput, i onda pa zonda da letiš što više da vidiš gde padaš, brate. Napravim udrila 4. Pa jebi ga i ja, koliko mi se puta dešavalo i onda mu sravo, brate. Pa. Podiraš se pre nego što ide u udare. Tek bronz smo uzeli. Upo ima 4 minuta. Zatim neće ova kola da idu u stanu i ne možemo udare, zamislio. Znaš šta sam probao, da skačem od kola na kola, ali neće, brate. Kad se tako napravi gužva. Samo da skačem, brate. Da, ali to je način, zato ono autoput najbolje na ovako nešto da izađeš, brate, na neke ovako čurc. Oj, ti si tu. Ja padao zgor. Na R1 se brzo trčikao. Gold. Thank you.
Mayhem już chyba. Co wiesz o Mayhem? Pa to ono, że to rasturaš ono ako nije. Ovaj gotov, ovaj Salvation. Ovaj gotov Mayhem. Salvation. Što pucaš sa ove? S bazuku? Tako li biš? Pa da bi samo pucaš. Raketlo. A launcher even. Gde ti je to? A imaš i ovdje onu knjigicu kako se ja sećam ovog da pogledaš ovdje. Ovdje, jel nije? Jeste, ovdje imaš knjigicu negdje kako se ja sećam. Da pogledaš ovog, ovog na kazinu. Ovim ovdje. Da pravimo haos. Vi ovo su ove žabe, bet. Prvi putaš sine žabe. A bez vali ja devojku moju, jel? Pa nisi vali. Ali ja devojku moju. Nisam pre 3 sata sam. Ali te mi ona zvala, sigurno. Bez, dva sata. Lili, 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 to sam. Imamo se na ovaj kalibr. Isteko i ugovor. Isteko i ugovor. Aj, koristi dalje. Nije još. Ajde, stavljamo.
Razie. Who's next? Down. Jeszcze mało kusiny. Donc. Ездили в городе. Као за свои бенды. Да. Gold Metal Ill Salvation. Ала, да что это? Он же их избирал. Нам он ищет лета. Где си? Где это? Сейчас evo ga jedan ovamo. Ja, Way of Death do nas hard difficult, jel smo prešli to? Gdje je? Odmah ovdje do nas na dole kad se pođe, pre tog ovdje odmah desno, sad su tu desiti desno odmah. Tu desno, još malo, još pravo na tamo, tu, još malo napred. Tu, tu je negdje, ti će ga više na mapu. Pa smo ga prešli. Kad staneš do njega, ono... Možite. Če vidiš da... To je sam bronz. A ne, dole bio na medium. Ova je hard cine, bre. Gledaj koliko treba da skupimo. 22400, bre. Znači, samo skupljaš ovim više vrede, bre. Ovi sa crvenom. Znači, pukneš u njega i... sa R1 i prođeš samo po njega. Ušao sam u 4 kopova. Tak na 5000. Zrobimy bronz. Wrócę samo po arku, bo aż po klima, wrócę 3 minuta. Suštini tek večeras keva kad izađe od posla ću idem u kojeg. U telenu. Da. Pa da koliko radi telenu? Pa do... Do 10 od 8. Do 10-2. Znam da meni isključiš je prošli put karticu. Keva bila kad izašla od posla, 9 i nešto od meni se uzio telefon. To je kad mi minjala karticu za 4G. Znači mi se na nju vodi telefon. A ja sam zbrojio da sam im rekao da idu. Pogasi i pali telefon, rekao šta je i tek posla mi sina. Ako ne odrekao na otišao mi za meni karticu, on mi nije rekao. Još malo sina nam fali, bete, stižemo v easy, bete. Ovdje je fora samo da uđeš u ovaj kombo da iskupljaš, brate, jer više ti daju pare, brate. Pa da. Više ti daju... A eto ga, još jedan. Još pola. Evo. Ajde.
da želimo u promiju. Sad idemo na Night Point Madness. Ja pa igram na čas svoju vlašnicu. Na to teži. A šta, gde idemo beše sad, na šta? Isto. Archie Duloc 25600. Ovdje je više nego na hard. Blizu ih ima za to. Da spašavamo neki zombi koji vrte nešto negdje rade da. Bukvalno ljudi. Vrtimo se ovdje po neke čikerice. Najviše mrzim kad mi ne stanova koji su pred nos. A kad propadne ili dole ili da... I vode kad ove gore. Evo su ti ovi dole, brete. Viš ovo crveno, brete, ne znam koji belšavi. Ali activities nema više. Sve smo završili. Collect Blackbird chest.
šta, to su ti one kutije od onog... Da. Glifovi. Ja ti kažem, najbolje je da idemo prvo po svi glifovi i onda sve kutije otvaraš. Samo često ga otvaraš, brate. Selektuj na mapu. Ja ne mogu te mi. This is becoming a habit. Jedan ti je tu negde, a? Dobro. I should find them all in no time. Forge, ja, tri. Ajmo ti, sin. Gde? Da ti izašao za ovo armored. Jeste, što je ti to? Za kola? Pa stavio sam ti da... I ti kupe to, ja ću ti stavljam ovi. Kad ih nalazim po mapu. Ovo si uzimao čest. Ne bi glif. Zato što ovde imaš čest. Valjda. Negde, a nije. A, on je ovde gore, vred. Ovde, da bi ovde, ovde je čest u usta. A znaš? Na onog di... džavala. Pa da, ve na ovog pored ultor što je. Se crno, gdje ono... Đurđena, gdje je volčić. Gdje li ga? Šta je na ovu zgradu gdje ga zbiramo? Možda je na gore skroz. Mogu te poguram. Izda sam se... ...racepio. Moguće. Moguće da je ovdje gore. Zvezda je pravimo ovaj. U vazduhu. Moguće da je ovdje gore. Evo gore. Another
A jel viš ove žute tačkice dole? Čekajte, to treba, ovo, evo ga dole. To treba da ubijaš ovog što je žut i onda da, da mu ufatiš ovo, brate, što iz njega istrči, bre. Sad ne znam da će ti ga računa, bre. Da ti računao si normalno nešto kio. Gdje se kupaš? Evo još ovaj dan. Viš gledati samo sam? Reći, tam sad ću vidim još koliko imam. Još koliko? Još dva upra. Ja mi idem da žerti u pravom. Keep it coming. Aj si sad ako auta imam, još? Jasno. Našao si ga. Ma nisam ga našao ga. Daleko mi je. Pa otvori ovaj čest, verovatno imaš tri odavde čim ti on daleko. Nisu okolo, blizu, okolo. Ovde ti je čest, on tako. Ali ja sam tačno na čest. To je ti si na čest. Da, na čest, dođi, otvori ga. On je gde možda bude čest. Ovde je u ulici. Le, znam gde je, bret. Satio sam se, bret. I mene muči ovo, bret. Dođe vam, on je odavde se ulazi od lavu, bret. A? Kroz ove koske. Od lavu se ulazi kroz ove koske, bret. Koliko se ja sećam, bret, ovde se neko ulazi. Še valjda? To ima kao podrumče neko, kao negde... E, viš ovaj skeletor, vrte, da li tu beše se nekdo ulazi? Da, bro, gde se ulazi, dođi. Dođi na lavu, dođi gde sam ja. Skroz ovam. Samo trčiš kroz ovi zubi, prođeš. Gde si? Si išao da ovaj? Ovde? Pa je da, tu da. Tu je negde verovatno na tamo, bret. Da, ovde je, evo. Otvore je. O, tvoj. Taj za taj, sine. Šta, ne možeš ga otvoriš? Otvorio sam ga, be. A, pa. Sad mora skroz od tu da izlazimo.
koliko imaš lokacije ove? Koje lokacije? Ovo je Burnstorming. Nemam pojma, ne izbacujem. To ti piše tamo, kad uđiš isto da si ima da se štiklira na activities. Znam. Ovaj će tvaraš, a ovdje ti usta. Gde usta, vrku njega? Da, evo ga. Ne mogu, pa otvori ga ti ko mogu. Ne mogu, vrati to, ja ga imam ovdje, evo ga, uđi unutra. A ti možda nemaš ključ, nemaš ovaj, nemaš sva tri skupljena za njega. Ma imam, nego ne mogu, dođem do njega. Dođi, evo ga vamo, evo, kako ne možda ješ. If Blackbeard really wanted to protect this thing, he would have come up with better ways. Bio sam u pizdu materin tamo. I ostao ti još jedan, verovatno pokupiš još neko, još jedan kovčeg. Još jedan za jedan kovčeg i jedan da otvorim kovčeg. To što mi stoji 3 od 5. Vrata je GTA volko nisam gledao. Kako to misliš? Da veš ovdje kovčeg? Čekaj, gdje si? Ako nije isto ovdje negdje dole. Nije. Ma izgleda ovdje gore neće. Yes, they will. Ooh, another birthday present. I saw those dolls. Dobre na program. Sad treba da kupiš još jedno. Ili dva van. I da otvoriš još jedno. Da. I da otvoriš kapček. Evo ga okopno vozilo, sad ću ga duznem. Da ga ja teram, ti si teraj tamo po ti glifovi. Let's go! I ono je kliram. Ne, to ono kopno vozimo. Zamak, a? Pa to samo ga tražiš po visinu prvo da viš gdje je i onda ga nađeš. Pa ne bih rekao da je na visinu. Pa to ti kažem, tražiš ga prvo na kojoj je visinu i onda posle kružiš samo. Mislim da je možda i blizu. Nije li ovdje na groblju? Gdje se treba nalazit će? Na ovu visinu gdje sam ja sad. A ne znam nikak koji se visinu će. Koji se visinu biti? Gdje si? Ti si još gore? Ne znam.
edificio. Just what I needed. Ah. Oh, look. The Bedard algorithm. Help the oni su svi. Sad blizu. Opa, evo ga vozilo. Sad ću se. Sad mira. Koliko jedva skreću ova kola, brate, ovde. Upakao si pa još imaš i oklop na vozu. Koliko ti treba, koliko imaš da ti pisao? Ja već kupio sam i ne... Šta, Armored? Aha. Nije mi pisao. Pa šta trajiš tu čest? Da, naš sam. Pa to je najmalo pre gde smo se potikali. Say what you will about Blackbeard. That guy knows how to fill up his treasure chest. I još koliko ti je stalo čestovi, to je poslednji? Ha? Da be. Rampage crashes. Da vi si pušku nešto, ali tako pogaš, ali ne? Nešto sam dobio. Complete altars. Koji je to altar ne ostao? Pa ne znam, već te koji ću stao. A evo ga be. Evo ga pored Satan. Da, vole. Pored Satan. Let's see what these things can do. Santanu misliš? This is becoming a habit. Zvezda mi se sutra igra. Paš sa Ludogorec? Da be, talo. Daj Bože, vrati, da i mi odigramo na ovoj ušom. Pa je pema i djelati. Duša je jak Ludogorec, vrati. Čete mi nije ovdje altar. Evo, ja sam došao da igram. On dole, vrati. Which our heroes are didactically informed that the vacuum stone... A ovo vakumova je što ih uvlači, brate, samo. No, on nema jača da ostaneš i se bio i udariš i se bio uvuče živi, brate.
napraviš čistku, već. Čist. Teo sam te zovem juče, Silić sam pričavnica prebacio da radim neku firmu na čamolijski put. Imaju svi živi materijali, razumeš? Oni maltresno prevaju pobedu, razumeš? Mogu se ti neka austrijska firma. Da, be. Conquer all of New Hades with 100% city takeover. Trofej sam da je. Rekom da stao sam možda ima obični prozori pa... Da, ovo ono... Vamo Keva moja pitala kolegu, kaže, ma prije imamo i kartice čekovi, najviše volim Evri, ali dobro. Beg je tamo. Šta mi je ostalo? Sljedeći quest. Šta je ovo ša varma? E, to ti je posljednji quest. Tako se meni zove save posljednji, to je to što vaš. Kavurma. To je ništa valjda dalje pričanje, samo ovi stoji. Ovo se setim. The alliance that Johnny brought together had far-reaching effects on the life. For centuries, the Old Tor alliance... Pogotovo dve blizaki. Beži me priča, ubi Bože, igrica, ubi Bože, vrete, ne gledajte. Ne, ajde malo, znaš, nije ne opterećujete, razumeš da se nerviraš, vrete. To da. Sve prelaziš ono lagano. Šta je ovo? Rampage Crashes. Šta Rampage Crashes? Running over smaller vehicle. To da pretračim preko kola. Ne znam, brate, šta je to? Gde si to stao? Šta je? Ne razumim šta je to. Ne, be, znaš šta je to, be? To da uđeš u onog velikog džipa i da gaziš ona kola. Znaš što smo ulazili, brate? Znaš što dolaze oni sa ono bodljikave gume kao sa ono, sa onaj džip? Pa daj ću probam s nešto drugo. Ne moš kamion, be, samo pa znek, jer kad uđeš u njega piše ti... Rampage da pritisneš trugov i onda počneš kao, razumeš, kao prešto bi drugi, a te da počneš misiju kad uđeš u taksi, onako, mislim, mogu li sad ovaj novi? Razbiram. Samo ih napinji be da dođu, be, pucaj ih da dođu ovdje, da se pojave na lici, ale. Voli ti ljubavna puška. Yes, ten deadly weapons. To bio si. 1, 2. 3, 4 on. Evo ga, uzimaj ga. Čekaj, ja da se popravim. Hajde be, brate be. Teraj, sad pruga se kad snovio, jesi? Jes. Uli, nari. Ti si spao. Hajde, hajde, teraj samo, si gazi preko vozila. A ti se računaj u gore, a? Da, ve. Ma i dole sam uključio 22. Je baga pa ja ga ne mogu nađu. Lave to najjače. Evo ti ga. Ja ću ti ga naritam tamo. Brate, mnogo ih spljačkava te ko poločinku, gledaj. Kad smo već kod poločinki jedemo se. Ja nisam jeo, pitaj Boga od kada. Pa zadnji put kod tebe, ako nije bilo očin. Uliš.
Kako se izvrćemo? Isto. Gde se bi izvrćeš? Pa to mi ti gađaš nešto. Da, ba, ja nisam ni tu. Živ li si? Ma živ sam. Još koliko ti stala kolica? Još 70. 70 komada? Da, ve, pa 100 treba, jedan 31 tek. Ne možeš preko ambulanca. A ne, može, nego sam se zaglavio na nje. On ga diže u vazduh. Uništi. Daj ve da ubijem onu mačku. Nego neće se pojavi svaki put, neki put se pojavljaju oni jarči dugovi, a neki put se pojavljaju na vrat. Evo ti ga veđim. Na raspust. Znaš. Sad ću da ostavim ovako olik, gledaj koliko ti piše. Evo ti. Šta si uradio? Pa piše mi samo gore, ne piše. A pogledaj koliko ih imaš, brate, kad staneš sa marmoredova vehicles. Ostat? Ne uče. Pa da, tu negde, ne znam gde. Kill, 47 deadly weapons, 47 gauls. RPG. Možete ti to i pokupi ove vrti. Možda ne gleda. Gde je taj GT? Armored cars reclaimed. Da. Još pet. Pet imaš, a? Pet imam, treba 10. Nemoj mnogo jako da teraš preko zombe. Što? Da li ispadnem iz kola. Ti si kod mene u kola? Da, veno ti taksi, da, da. Desno. Pa viš da me bandera glavi. Brate, mnogo ružno. Da, evo njega. Kaži će, već ga pogodim, da umre. Opa joj. Tere po autoput, be, po autoput ima kola, be, zašta su, samo tere pravo na tamo. Teraš, brate, preko ti taksisti, preko svi randa. Da, pobeži mi. Da, be. Zabavamo se, odbijemo se da nekako deli. Kraj na autoput. Tebi. Zahvalimo se, begaj. Evo ga drugi. Evo ga, sad će ga zamezim. A može ti uđeš u drugi pa da se računaju? Ne, može. I sorry, možda i može, sad ću vidim, brate, čekaj da nađem drugi. Murder.
da li mogu da pokrenem to, razumeš? Potrebalo bi da može. Znaš da i kometa ne možeš da zgaziš. A? Šta be? Evo ti ga ovdje parking, brate. Tu, brate, okreni se. Bravo. Vidio sam nego, vi hoću da zgazi. Na 48 sam ja. Ova hitna pomoć. Pa se zabola, vrat. Je, pa ti ću se izvrli. Znaš ti gdje pa jok? Evo ti ga još jedan. Došao kod mene. Start rampage, sad ću imam. Ajde, zgazim neko i onda ću gazim neko, da vidim koliko imaš. Ono je stoji 56 rampage. Ti si možda da zgazio kola nego pa da se mi... Destroyer vehicle, ja imam 6. Ma to bi ti se povećavao... Pa, 6. Da, ja si vozim ramper, to je običan. Da. A meni izgoreo moj ramper. Gde si joj? Ti uzmem vozilo. Evo se. Ovo je mos. Na šta stojiš be ti? Na most. Ti lebdiš u vodu. Ja stojim na mozbe. Na, u vazduh stojiš. Sad sam stao ispod tebe. Na glavu mi stojiš. Ja sam ovamo skroz be. A be na glavu mi stojiš. Ne. Sad ću ti pošaljem screenshot.
Давай. Подойти джип. На сред мост. На сред мост. То има два. Па наши десети, ти си у подножи мост бил. Добре, бе, знам, я съм овде. А што са не мога изяди на нега? Айде. Айде, бе, терай. А ти стигна с лика? Я съм джип, сад с тебе. Ама я стоял с това. Ама не то... видим с тебе, чекай. А, да бе, изна тебе, горе Левдимов да го види. А, то е доле у подножи било. Па знам бе, видел съм те, де си бил. Па е. Кола бе бъде поврат. Мотор се не рачуна. Не знам. Сега се изгубил. Уй, свети, бе. Виж, не ти ме ръчуна ми го комето, бе. Какво бе? Тако лепо. Сега съм прегазил преко него. Исто и мало при... съм прошел, исто съм ръчу. А да ми не трябва кола, я не, мог, не би могъл да ги найдя. Да бе. Без не би могъл да пройдем у него. Да ми не трябва. Уебем те у точък.
Nemoguće da nema autive. Da, te gave, nema živa kod duša, brad. Udarila pustinja. U kavlici 3 sata kad se vraćaju po svoju. Samas. E, bati pustinju. Svire? Povešti. Ona je iznad crta. Should have said teacup. Evo, da. Je dan iza mene. Ovi još da se izgazniš. Ne, skočim dole. Ja ću ti izrašati. Buf! Pa iskoči on. Nam na kola, ubi ga. Ha? Evo ga me, on iskoči na kola, zato sam nam eksplodirala. I ubi treba da ubiješ ne znam koliko koliko legendari oni slavi. Če ti piše. Ali vi šta me glava zabavljati? Kažem pravi, utrnuš im prst. Pa to malo odmori malo. Se odmorim pa ću nastaviti. Ti kad ješ na... Lili, gledaj šta su sad parkirani, ovdje je 10. Da be, gledaj, ja vratno se vozim, ne mogu se tu. Evo ti kombi, evo ti ovaj. Izveo sam ga. Još tline. I gledaj sad, gdje nema ta kola. Val. Da, bol. Znam da si ti na gledaj, što sam se zagljavio u tebe. Možeš u mene. Gledaj. Liga, šta si ja? I'm gonna prove I'm the better saint. I'm gonna prove I'm the better saint. Johnny, stand with me and I'll let you go. You too dumb to figure it out. Dennis is gonna see over the right ball. Johnny, stand with me. You too dumb to figure it out yet. You backed the wrong horse. You too dumb to figure it out yet. You backed the wrong horse. Bitch, who are you? I'm here, Rumble. Brate, ve, kako se... Šta, sranje dva kola? Ti tere na tamo, ve, po autoput tere, ve. To veće, ne, ništa dole samo dođe.
6. E 4, 3. Fora de já bem que foi. Już jedno. Tega. Rampage crashes complete. Oh. Posjećeš s ambulantom sad. Sad gaziš ljudi. Rambulance skill. 200 zlodaj. 200 čovjeka. Ništa, idem si.